Velika je vrućina, 3 sata popodne, četvrtak. Bengalac je tu, kao nikad. Vidite ova mala kraj vode, sveže vode kako je legla. Ogromna je vrućina, kažem vam. I vidite ove cicke, vidite ove ode izuzetno jake, jake. Vidite, tu je belka. Vidite kako su legli, vidite kako su se raširili. Samo da vidite, ljudi, vrućina je, paklena je vrućina. Cicke se čude, trava je pokošena, lepo izgleda, sve fino ovde. Ovo je pokošeno, moja drva se suše, cicke dremaju kao nikad. Šarenko je tu, vidite, a toplo, specijalno toplo. Sad ga malo hvatam, bre, vrućina. Vrućina je kao nikad, kao nikad. Vidite kako su polegali ovi tigrovi. Ovi izuzetni, vidite, vidite kako se drži ovaj tigar i ova šarenka. Molim vas, pogledajte ovo, vidite, pogledajte ovo. Pa kažu, ne znam, pogledajte, molim vas. Pogledajte ovoga šarenka kako drži ovu cicku, vidite, vidite, pogledajte. Samo vidite, ljudi. Vidite, tu je i belka. Tu je mala bengalka, belka jaka, vidite ovo malo mače koje je došlo ovde, koje je sito, a koje sad pije vodu i koje se igra ovde, vidite kako je sitno, tu je bengalac jaki i on gleda šta se dešava, izuzetno je jak, izuzetno je jak, izuzetno je jak, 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 vidite kako su oni jaki, vidite kako uživaju. Kako uživa ova strašno jaka belka, izuzetna, izuzetna belka. Da vidite šta rade oni meni. Vidite kako su se izvrnuli ovde. Ova crno-bela mi se sad sklonila u hladovinu. Evo ljudi, to vam je to. Kažem, 15 sati, 3 sata popodne, cicke su polegale. Ogromna je vrućina, mnogo je toplo, ovde su našli hladovinu kod mene. Uživaju, siti, ja ne mogu ovo sad da dajem ništa da hranim, nema potrebe. Jer je, jer su siti. Dobro, Šarenko je uvek gladan. On je izuzetno gladan, on je specijalno uvek gladan. Eto i malo čipsa, malo granula. Da se zanimaju. Ipak ovde belka objašnjava ko je gazda, ko je komandant. To vam je to, ljudi. To vam je to i samo to. Veliki pozdrav iz pakleno-sunčanog Valjeva. Veliki pozdrav svima od srca. Od mene i od ovoga jakog, izuzetno jakog šarenka nadinog. I to je to, ljudi. Vidite. Dejan Čupart. Zapratite, subscribeujte. Delite, lajkujte. Belka, izuzetno belka, ovi vamo kao nešto ratuju, ovaj šarenko, bengalac, oni se kao nešto tu svađaju. To vam je to, ljudi, to je to i ništa više. Vidimo se, čujemo se, veliki pozdrav, ostajte zdravo, zdravo. Dejan Čupa Art.